Dobrodošli u još jedan video snimak. Ja sam Sofija, vi gledate Visoku devojku, moj YouTube kanal, a ovo je drugi deo o zubima. Dakle, video snimak o zubima. Pogledajte prvi, ako niste, ako vas zanima, dosta stvari koje sam htjela, zapravo nisam, nemam dovoljno memorije na telefonu i samim tim sam morala iz drugog dijela završim to nešto što sam htjela o zubima reći iz duhovne perspektive. Dakle, idemo kako izlečiti, neću detaljisati sada zbog toga što možete u prvom video snimku pogledati detaljnije, ali ću objasniti čisto radi uvoda i lakšeg objašnjenja. Kako raditi zapravo dve vežbe koje meni pomažu i koje znam da rade, a to je da kako izlečiti vaše porodično stablo i konekciju s njima, jer su naši zubi zapravo receptori i da kažemo messenger, daju nam zapravo signale i poruke od naših predaka. Sada, ako želimo da izlečimo određen odnos sa jednim od određenih predaka, ako hoćemo da označimo neku određenu osobu s kojom znamo da su neki naši preci imali problema ili mi personalno, mi možemo pogledati naše zube i pogledati koji zub je, da kažemo, tamniji ili koji zub, a znamo da nije lečen, da nije bušen, da nije krunica tu, da znamo da je neki problem bio. To je prvi moment ako želimo da radimo na tome, a dublje je naravno tamo gde je zub lečen, tamo gde je zub oporavljan, gde je okrnjen, gde je zapravo nešto zaista što vam zaista smeta u vašim ustima. Sad ovako, ajde da kažemo, ako je jedan zub žući od drugog, to znači da ta jedna, na primjer, osoba u vašem životu, ako je to negde dole, to je onda majčina strana, muška. Idemo 3-4, na primjer, i ako je taj zub četvrti dosta žući od drugih, na njega ćemo da radimo izlečenje. Ovako, ono što ja predlažem, imam tri vrste tih vežbi, odnosno dve, ali ta druga može bude komplikovanija, zavisi koliko ste vi dobro i imaginaciju imate, koliko možete dobro da zamišljate stvari. Sad ovako, ako želimo da na jedan običan način zažmurimo i jednostavno zamislimo da taj zub, pomislimo da na njega ide zlatna svetlost i zamislite kako se kanal tog zuba puni zlatnom niću. Dakle, kao zlatan konac, kao kad pogledate na onom rentgen snimku vašeg zuba, samo ćete pogledati kao da tu postoji nešto zlatno. Jednostavno, taj dotok vašeg kanala od tog zuba postaje zlatan. Bela svetlost, zlatna, šta god vam je lakše da zamislite, uglavnom svetlost koja je pročišćuje. I na taj način ćete slati tom predaku zapravo da vi radite na čišćenju vašeg odnosa. Nekada nećete imati dobru imaginaciju, nećete ostvariti kontakt, mislit ćete da ne radi posao, vratite se ponovo ako zaista želite da poradite na tom konkretnom odnosu, odnosno zubu. To je nešto što možete instant uraditi, nešto što zaista je jako obična vežba. Sada je nešto što možda neki ljudi ne mogu, a to zahteva mnogo više imaginacija. Dakle, kao što sam objasnila u prvom video snimku, donja vilica je, da kažemo, majka, odnosno majka zemlja, a nebo i gornja vilica je otac, svetlost. Sada ovako ćemo. Majka zemlja, voda, a gore je zapravo nebo, vazduh i vatra, zapravo kao svetlost, odnosno sunce.
vazduh, voda, nebo, voda i zemlja je majka. Sad ovako, ako želite da pročistite neko ko je iz vašeg donje majčine strane i donje vilice, bilo to žensko ili muški deo, ići ćete tako što ćete osobu zamišljati kao da dolazi ispred neke reke i vi se tu jednostavno sretnete s tim predakom i zamišljate kao da ste vi u toj reci, gde vi jednostavno, kako ta reka teče, ona vas jednostavno okupa, odnosno jednostavno čisti vas, zamislite vodopad. Dakle, uglavnom zamislite da vi imate neku konverzaciju, odnosno savjetovanje, neko prožimanje, neki moment gde ćete vi dobiti možda neku informaciju, neki savjet, da ćete jednostavno možda učvrstiti vaš odnos, da ćete neke stvari objasniti, reći što vam leže na duši, jednostavno neke možda ratne sekire zakopati, reći kako vam je žao, bez ega jednostavno želite da izrazite vaše emocije, da kažete da vam je žao, da ih volite, da ste vi, da je vama bitan odnos za celokupan zapravo stablo vaše porodice, vaš odnos bitan da se isceli, jer smo svi zapravo jedno, a opet moramo da na pojedinačan odnos da radimo, ne bi li kolektivno bilo sve okej. Isto tako, možete isto zamišljati da tu osobu doliva zapravo ta energija zapravo iz sunca, odnosno svetlosti, opet ta neka zlatna ili bela svetlost koja god vam je, koje god vam je lakše kako da zamišljate. Sada, isto tako možemo raditi i ukupno, možemo pozvati sve naše zube, odnosno naše predake, ali mislim da to je već, da kažemo, neka isto druga vežba, ali da kažemo treći, što sam ja sebi ovako razgraničila, treći nivo, gde sam ja zapravo bila dosta, da kažem, kako se kaže, ambiciozna, pa sam ja odmah pozvala sve njih, kao ja ću tu odmah. Međutim, to je bila previše energije i nisam mogla da držim imaginaciju ovih zapravo četiri osobe koje sam znala, to je tačnije dedu s mamine strane sam znala samo preko slike, a tatinu mamu sam znala samo preko jedne jako crno-bele slike i priče o njoj. Tako da njih sam, ali opet sam mogla njih da zamislim dosta dobro, a ove druge, da kažemo, pradede, prababe i čukumbabe i dede, zapravo nisam mogla nikako. Ali, da kažemo, možete i zamisliti kao neki jednostavno oblik tela, aure, energetskog bića, jednostavno čovečuljka, oblik života, energije, lopte, duše, šta god vama je bitno, jer to će u vašem tom, da kažemo, imaginarnom svetu da vam zapravo da tu jednu viziju da vi zapravo na taj način radite s tom osobom. Ja sam i pozvala sve u tu neki moment i onda sam zamišljala kao zub, pa baka, pa zub, pa ta osoba. I tako sam zamišljala samo i što je dalje bilo, naravno da sam sve površnije išla, nažalost, zbog toga što nisam mogla da ih zamislim kako se oni ređaju na tom malom mom ekranu, vizualno. Međutim, ja sam odjedanput kao podigla kameru odozgo i samo sam vidjela kao ovako, kao cvet, ja odozgo gledam i samo vidim te grane kako ljudi stoje. I onda sam zamislila zapravo, zašto ja njih ne bi sve stavila u tu neku vodu i samo pustila kao vodu da kao u tom nekom džakuziju cirkuliše, odnosno u prirodi. Međutim, to je meni sve toliko bilo postalo, da kažemo, previše energetski, da sam ja zaista u jednom trenutku osjetila potrebu da zovem svoje duhovne vodiče, ako verujete u njih, u anđele, u Boga, jednostavno samo sam htjela za zaštitu, da se zaštitimo nekih negativnih energija,
Jer kad se radi tako jak energetski, da kažemo, energetsko čišćenje, zaista možemo da pozovemo koga god verujemo da je naš čuvar, da zapravo ih pozovemo za tu neku zaštitu i nešto što će, ili neka molitva koja će nama zapravo služiti da se mi energetski zaštitimo, jer svako to energetsko čišćenje i taj neki ritual zahteva dosta energije i možemo biti dosta i iscrpljeni. Zapravo posle toga možemo dosta imati nekih, da kažemo, nus pojava glavobolja, možda neki, da kažemo, pritisak, visok, nizak, da nam se naglo spava ili da smo neraspoloženi, neka jednostavno pojava da zapravo govori da se taj proces u nama zapravo čisti. Taj neki odnos i ta energija u nama koja treba da se pročisti i to je zapravo u redu. Dakle, nemojte se plašiti toga. Isto tako, svega što se plašite, u tome nećete uspeti i to neće zapravo biti učinkovito. Dakle, nemojte se plašiti i samim tim onda će biti učinkovitije i zapravo mislim da sva energetska bića koja vam žele dobro vam neće zapravo ni učiniti ni tu neku dobrotu, odnosno bit će neutralno, jer njima nećete ni dozvoliti da oni vama pomognu samim tim što se vi njih bojite ili te neke energije. Samim tim možete povremeno svakog dana raditi na nekim određenim predcima, na nekim određenim mestima zubi i samim tim tako možete raditi vežbu da ćete zapravo očistiti pojedinačno sve te, da kažemo, odnose, odnosno zube i raditi na njima. Također možete i pitati jednostavno na kom dijelu života trebam da radim. Određenoj osobi, ako nekoga znate ili s nekim, kako da kažem, sa nekom osobom s kojoj znate da možda ste se zavadili ili da je vaša možda majka loše pričala o toj nekoj baki, prabaki, ona je bila takva i takva, ona je sa mnom bila dosta nasilna. Dakle, imamo svih mogućih priča da nekog nije brinuo. Meni je toliko drago jer sam ja moju mamu dosta terala da popravi odnos sa svojom majkom, a također, nakon što je majka umrla, da ona popravi odnos sa svojom sestrom. U oba odnosa sam zaista dosta uspela. Veoma sam uspela i verujte da je meni nekako, da kažemo, to nešto jako drago, jer dok god imate nekog ko je živ, vi možete da jednostavno radite na nekim odnosima mnogo učinkovitije i mnogo je tu više nekih, da kažemo, na mnogo nivoa možete više da poradite na nekom odnosu, ne bi li vaši zubi i vaših naslednika bilo zapravo dosta, da kažemo, estetski lepi i odnosno putem njih oni mogu da nađu isto neke partnere i ljude koji će na osnovu tog nekog, da kažemo, čitanja zuba, isto su zubi kao dlanovi, naši prsti, naša kosa, naše fizičko telo, naša astrološka karta i sve moguće planete i sve što o nama govore, u svim aspektima nas možemo da gledamo. Po našim mladežima, na osnovu koje strane je tijela neki mladež, isto možemo, kakvog je oblika, kakvog je rasta, možemo, zašto neko u doba, kad je trudnica, dobije neki mladež, a pre nisu imali. Zašto nekoga u toku starenja dobije neki mladež? Ili zašto se u nekom periodu životu nekome zub pokvari? Pogledajte dobro neke ljude, možda ne možete vratiti film šta je u tom trenutku u vašem životu bilo. Nadam se nadam se da nemate takvih problema, ali ako imate sada neki problem sa zubima, pogledajte zapravo da li možda da li nešto pogrešno radite u životu ili možda zapravo ceo taj način života koji živite je pogrešan i to morate da ispravite, ne bi li taj zub zapravo možda i prestao da boli ako u navratima dolazi bol i odlazi. Tako da zubi su jako naša antena
kao i naše energetski centri, naše čakre, naši prsti, naša kosa je zapravo, da, dosta govori o nama samima i u odnosu samih nas i sa našim precima. Jako je bitno da održavamo s njima kakav takav odnos. Ako ne možemo, ako s nekima imamo loš odnos, onda zapravo i ne možemo da dopremo do njih, i ako su, na primjer, živi, pokušajte makar da im pošaljete energetsku poruku putem ovih vežbi ili jednostavno pismo, kao da ćete im pisati. Isto tako možete pisati pismo kao da su oni vama napisali pismo. I ono sve što možete raditi iz vašeg ugla je tako što ćete napisati pismo, primiti to pismo kao da je ta osoba vama pisala na lep način, kao da se ona vama već izvinula, kao da je ona vama već oprostila, kao da je ona vama poslala ja te volim, šta god da je bilo, oprosti mi, volim te, zarad našeg mira, našeg porodičnog stabla i naše porodice. Želim ovo pismo, želim da znaš da ti želim dobro, oprosti mi, najbolje sam radila što sam umela, najbolje sam radio što sam umeo, oprosti mi ako sam ti zadao negativnu energiju, ako sam ti zadala probleme, ako sam ti ako sam ti otežavala u tvom braku, nisam znala za bolje, ja sam bila nejaka. Dakle, pošaljite pismo sebi kao da je ta vama osoba poslala, već ćete energiju te osobe, već ćete je vidjeti kao da je ona vama oprostila. Jo, brate, mili, sva sam se iskrivila. Kao da je ona vama već oprostila i samim tim ćete da već vi zapravo pošaljete energiju te osobi kao, hej, u redu, već te vidim kao da si mi oprostila. I samim tim već ćete osobi energetski dati prostor da ona vama zapravo i dođe u život i da vam se izvine ili na neki način da ustupi u komunikaciju. Zapravo, budite mnogo veći od života, mnogo veći od tih ljudi koji zapravo vam prave probleme jer oni su nejaki. Jer ako vam neko pravi problem ili neki problem imate sa nekim, budite jači radi sebe, radi samih sebe, da vi od vas kreće to lečenje, a oni će na njihov način zapravo, mi smo mnogo nivoa univerzuma, svih tih paralelnih realnosti, mnogo smo više povezani nego što naš može da rezonuje. I sve što mi vidimo je jako mali procenat. Sve ono što zapravo radi posao i sve što možete da zamislite i ne možete da zamislite, to zapravo radi posao na drugim, da kažemo, tim paralelnih soba, univerzuma i tih života koji zapravo non stop zapravo žive. Samim tim što nisu fizičke ne znači da oni ne žive i da ne mogu da utiču na vas. Tako da utičete vi na njih, i ja propteraćem na svojom kosom, pa da, nisam ni mislila da nemam nekih kraćih momenta. Da, moji dragi ljudi, sve to jednog dana, nekada davno bilo, da kažemo, ovo što je kraće, je bilo ćelavo, tu sam imala male / velike rupe. U svim mojim pređašnjim, da kažemo, godinama, sve je to bilo kraće i sad je sve to poraslo, mašala, alhamdulillah, sve je to bilo ćelavo, ne kažem da sam savršena, sve je to meni opadalo, na svemu sam radila i život je jedan rad na sebi konstantan i niko nije savršen. Tako da učimo jedan od drugih, nadam se da vam ovaj video može pomoći, i prethodni video sam dosta zbrzala i vratit ću se možda na nekih par momenata što sam zaboravila da kažem u prvom video snimku, a to je da vaši zubi, koliko god da vi o njima brinete,
a oni rade svoje nešto, da kažeš, isto je povezano, isto kao što imamo, nasledno mi je to, nasledno mi je to, ja ću da dobijem tu bolest, ni moja majka nije imala dobre zube ili tako nešto. Ne, zapravo vi ono što možete raditi na sebi je da na taj holistički način, na taj duhovni način da unutrašnji proces zapravo popravite i onda će i vaši zubi, da kažemo, da se poprave, ako već popravka samog kod zubara ne ide. Jer kod zubara samo sprečavamo, da kažemo, kod zubara odete i vi sprečite odnos sa tim nekim vašim predakom. Ako izvarite zub, vi ste sprečili. I samo ste, da kažemo, prekinuli odnos s tom osobom, rekli ste ne mogu više. I samo ste ga osekli, bacili ste pod tepih za neki drugi život, za nekog možda vašeg drugog, na vašeg sina, na vašeg unuka, buduće generacije. Samo ste stavili, preneli ste, da kažemo, tu neku karmu ili neki zadatak koji vi niste uspeli da završite. Tako da samom popravkom zuba bilo estetski ili kamuflirali estetski ili zapravo zaista prekinuli kanal, lečili zub, vi ste zapravo samo sanirali zapravo tu kuću i stavili ste nova vrata, prozore i fasadu. Zapravo niste duboko zapravo tu izlečili tu ranu koja je zapravo nastanak te rane, zašto je počeo to neko kvarenje, zbog toga što niste imali odnos sa tim određenim pretkom. Isto tako, mogu da kažem, htjela sam da spomenem da u 4 osobe u mom životu sam bila svedok kada im se zubi dosta kvarjali ili određen zub im je otpao. To su moja 2 prijatelja, također moja majka i također jedan od mojih bivših. Mogu da kažem da u tim trenucima u životu jedna od osobi je dosta pričala kako je na nju bačena crna magija i klevetila je, da kažemo, sve moguće pretke i jednostavno radila je dosta na taj neki, da kažemo, ne na ružan način, ali na način koji možda nije tako čist, da se otarasi tih, da kažemo, problema. Tako što je jako pogoršavala odnos sa živim ljudima s kojima ima, da kažemo, karmičke izazove. I samim tim je dosta imala negativan odnos s tim ljudima. Također koristila je dosta loših supstanci, što zapravo koristeći loše supstance u ovom životu, to su zapravo naše šestice i sedmice. Mi smo skloni tome u ovom životu da koristimo, zbog toga što smo dosta, da kažemo, kao ljudska bića, dosta imamo tendenciju da idemo ka tim nekim supstancama, bilo to slatkiši ili najgori moguće, da kažemo, droge, je da koristimo to nešto i onda naši nekako kažeš, propadamo i najviše šestice i sedmice, da kažemo, jer kao njima grizem. Pa to nije tačno. Njima grizemo najviše, možda neki, da kažemo, kidamo prednjim zubima, ali posle grizemo onim ostalim, da. Ali to nije tačno. To govori da taj naš deo aspekta u životu, da imamo dosta adikcija, zapravo da idemo, kao taj prijatelj što je rešavao svoje životne probleme u beg od realnosti kroz te neke supstance, on je zapravo uništavao te svoje šestice i sedmice, petice i šestice, samim tim to je nešto što da kažem, ako popravimo te naše, da kažemo, loše navike, samim tim nećemo, da kažemo, bežati od naših predaka i na energetski način, već ćemo popravati, nećemo drugovati sa demonima, već sa nekim, da kažemo,
imat ćemo zdraviji razum, ići ćemo nekim svetlijim i čistijim putem u životu, samim tim privući ćemo mnogo pozitivne energije i mnogo, da kažemo, zdraviji način života ćemo živjeti i opet ćemo putem, išavši, odredivši taj način života, ako budemo išli tim životom, mi ćemo opet se vratiti i reći, hej, moja linija i moje stablo porodično je bitno. Iako nikad nisam upoznala fizički te neke ljude. Opet radim radim i na svoj sledeći život i na svoje te potomke, opet utičem energetski da ja, bila ja ostavila svoj genetski materijal baš moj ili mogu da utičem na druge ljude samim tim što oni mene poznaju i samim tim što opet kažem, energetski ja radim na celom porodičnom stablu. Tako da, verujte, i samim tim što sam je imala baku koja je bila maćeha mom ocu, ona je uskočila, da kažeš, u taj neki energetski, da kažemo, porodicu, da je ona odgajala 7-8 braća i sestara mog oca, da je ona odigrala jednu ulogu majke u životu, iako je bila, da kažemo, maćeha, odnosno, nisu njena genetska deca bila, ali ona je opet na njen način života, ophođenja i njen duhovni rast i njena veličina u životu i njena ljubav prema meni svaki put je, ona je bila živala na Zlataru i ona je, kako se kaže, Nove Varoši, Zlatar, ona je meni pravila sve moguće peciva i kuvala i uvek je brinula da li smo topli, da li nismo, jer je tamo dosta hladno. I na neki njen način, da kažemo, bila je sa živcima, da kažeš, slaba, ali ona je uvek htela da sve bude u redu i s našim dedom koji je bio dosta, da kažemo, dosta tvrdoglav, dosta zdrav život. Boleo ga je ćošak za sve, na što je moja mama imala dosta, da kažemo, još 1 minut imam za ovaj video snimak, strašno, moram kupiti novi telefon. Da kažemo, mnogi su ga, da kažemo, na žarlovski način pljuvali, ali ja ću biti takav kao što je moj deda bio, zato što je on njega bolelo za sve, on je dosta star bio i on je, zapravo svi oko njega su igrali kako je on hteo, zbog toga što je on svoju ulogu odigrao savršeno na način koji je on znao, tako što je brinuo o sebi prvo i dao je primjer drugima kako treba brinu o sebi. Nije on bio sebičan, možemo stvari nazvati sebičnim, a može nazvati ljubav prema sebi i kako zapravo, ako si majka i imaš ljubav prema sebi, tako će i tvoje dete naučiti da ima ljubav prema sebi, što je najbitnije prvenstveno. Ali mogu o ovome da pričam do sutra, uglavnom ljubim vas, volim vas, nadam se da vam se svidio prvi drugi deo ovih zuba, obožavam zube, brinite o vašim zubima i popravite odnose sa svim mogućim živim i neživim ljudima koji su u vašem porodičnom stablu i javite mi vaše rezultate.